Druga generacija škole streljaštva uspešno je završena u streljačkom klubu Olimp. Ovaj projekat realizovan je u okviru projekta programa Zajednici zajedno kompanije NIS koja je finansirala ovaj projekat. Kroz školu za 4 meseca je prošlo oko 300 dece. Nijedan problem nismo imali, iako se radilo o oružju. Deca su veoma, veoma dobra i željni su treninga i treniranja i bavljanja sportom. Nadamo se da će od dece koje su prošle školu streljaštva nastaviti i dalje da se bave streljaštvom. Imamo veoma veliko interesovanje od strane dece i mislim da ćemo uz pomoć lokalne samouprave, koja nam je uvijek izlazila u susret, smoći snage da nastavimo da se deca bave streljaštvom i da oformimo već dve ekipe pionirske, a od prošle generacije imamo ekipu koja je već treća u Vojvodini. O značaju streljačkog kluba Olimp suvišno je govoriti, jer su upravo članovi kluba doneli dve medalje sa paraolimpijskih igara. Grad Zrenjanin je pomogao ovaj projekat, ali pomaže i klubu da bolje funkcioniše. Želim prvo da se zahvalim kompaniji NIS, zahvaljujući kompaniji NIS i projektu Zajednica zajedno. Mi u našem gradu u proteklom vremenskom periodu smo radili kako na edukaciji, tako i na infrastrukturi za određene i što sportske objekte, tako i objekte koje su od značaja za obrazovanje na teritoriji našeg grada. Ovde imamo jednu sjajnu saradnju između NIS-a, već dve godine zastupno između NIS-a, osnovne škole Petar Petrović Njegoš i streljačkog kluba Olimp. Sigurno da ovakvi projekti donose osmeh na licu naše dece i sigurno da grad Zrenjanin će uvek podržati ovakve projekte. Deca su naučila osnovne stvari kada je u pitanju streljaštvo. Ona su dobila diplome i nagrade za postignute rezultate. Ovde sam naučila svašta, kako treba da ciljam i sve to. Nove drugare sam srela i upoznala i naučila sam da treba uvek biti strpljiv, jer smo uvek slagali neke piramide od dijabola i verovatno ću nastaviti treniram jer mi se sviđa. Nastavit ću da treniram streljaštvo zato što mi se mnogo sviđa. Na Tebenče mi je dosta zanimljivo, upoznao sam mnogo novih drugara i krenemo se družimo, streljaštvo nije baš toliko teško. Deca koje su u protekloj godini prošla ovu školu streljaštva postali su članovi kluba. Oni se sada takmiče i postižu izvanredne rezultate.